se ono baš, ono, mislim, upoznali smo se i Arsenije još od pre dve godine, ono, često, ono, što se kaže, u taj manastir volim da svratim. Tu se nekako osjećam, ono, prihvatljiv Bogu. U ostale crkve su mi nekako, da li zbog službenika koji radi u tim crkvima, nekako mračne, ovo mi je baš, ono, ovaj, kako se zove, svetao manastir. Šta ti još mračno od institucija sem špajza? Pa svašta je mračno. Mislim, čovečanstvo je duboko uletelo u tamo. Ono što je čestiti gospodar vremena pokrenuo džedajsku družinu u borbu protiv mračne strane, evo, to se, nažalost, i obestinilo. Reci u prelest. Može i tako da se kaže. Ali, nažalost, evo, svedoci smo ovih dešavanja, sve što se dešava u proteklih 3-4 godine, mada i pre 3-4 godine još vajkada se to dešavalo, mada tada nije bilo interneta, pa ljudi nisu bili toliko obavešteni. Ali sad, što se kaže, zahvaljujući društvenim mrežama, informacije se šire na sve strane, počevši od maturih pa do najmlađih, svi su, ono, čini mi se, u dijagnozi, u debeloj dijagnozi. Možda ja nisam kompetentan, možda sam ja u dijagnozi, ali ja mislim da je moja dijagnoza svetlija strana. Pa dobro, ovde ti je normalno da i psihijatri imaju dijagnoze, a ima i onaj album stari, Pametniji ili tuplji čovjek biva kad? Pa može i tako da se kaže. Sad si, inače, u poslu koji zahteva dosta onako kretanja kroz grad, što kroz Beograd nije baš olakšano i nije jednostavno, imamo i ove nove zakone o saobraćaju. Jedan od njih glasi, kad uđeš u auto i startuješ ga, policija dođe i oduzme ti vozilo. Pa ja se slažem. I mogu da ti ispravim da možda i grešiš. Znači, zahvaljujući našem velikom predsedniku, ove petlje i ovi putevi što su napravljeni u centru grada, kada nije špic, rasterećen. Kad je špic, još uvek je tu ono gužvanjac, ali kad nema špica, prohodno je. A što se tiče oduzimanja vozila, trebalo bi samo da se malo ušteluje zakon kome se oduzimaju vozila. Ok, i mi, obični građani, ako napravimo sranje, treba oduzeti vozilo, jer ne možeš budali objasniti ono neke stvari. Ali, nažalost, čini mi se da ovi koji su malo u kešu, ono, bahatije se ponašaju nego ovi obični. Pa sad vidjet ćemo da li će taj zakon da se primeni na ove koji stvarno ono krše taj zakon, jer ne mogu ja sa puntićem od 65 konja baš toliko da jurim kao neki sa bembarama koji on...